U sinoćoj emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem takmičari su bili svedoci haosa izazvanog vestima o prošlosti Darijana Radomirovića, novog dečka Miljane Kulić, glasine o njegovim prethodnim vezama sa muškarcima i odnosima bez zaštite uzdrmale su Belu kuću, a Miljana je reagovala veoma emotivno, zahtevajući hitno testiranje na HIV i hepatitis. Miljana Kulić bila je u šoku zbog informacije o Darijanovoj prošlosti. Njena reakcija bila je veoma emotivna, a izrazila i strahovanje da je mogla biti izložena riziku od zaraznih bolesti. Njen zahtev za testiranjem na zarazne bolesti odjeknuo je kroz Belu kuću, uzrokujući dodatnu napetost. U pokušaju da umiri situaciju, voditelj Milan Milošević je uputio reči podrške Miljani, ističući da se takmičari prolaze kroz lekarski pregled pre ulaska u reality. Ipak Miljana je ostala uporna u ovom svom zahtevu za testiranje, ističući potrebu da se Darijan obrati lekaru radi eventualne terapije. Moram podhitno da se testiram na HIV i hepatitis. Otkud ja znam šta sve može da mi se desi posle svega što sam saznala? Vikala je Miljana, a Milan Milošević je pokušao da je umiri. Ne bi mogao da uđe u reality da ima neki problem. Znaš i sama da ste svi morali na lekarski pregled pre ulaska, rekao je voditelj. Ne znam, ja neću da razmišljam. Molim velikog šefa da me izvede, da se testiram, a i Darijan treba da ide kod lekara. Njemu trebaju stabilizatori, istakla je Miljana Kulić.